Mi to ne možemo ništa. Ovo niko nije sanjao, nema poginulih, nema ranjenih. Ne znam šta bismo dobili, time da neko sad ide ribat ukrajinskog veleposlanika. Samo nadam da se to više neće događati. To što se mene tiče, ne znači da pravi ministarstvo vanjskih poslova. Jer to je letjelo 1000 km. Thank you.